Štajerski derbi v Celju med domačim Celjem in Mariborom se je končal z delitvijo točk s 3-3. Spodbudnejša predstava naših pubecev sicer ne dovolj za zmago, zato pa precej bolj učinkovit nogomet in dobra napoved pred nedeljskim derbijem z Muro. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna.
utakmica u kojoj smo izuzetno nezadovoljni ishodom, a možemo biti zadovoljni trudom, zalaganjem i pruženom igrom. Jednostavno kad na ovakvom gostovanju protiv ovakvog protivnika postignete 3 pogotka, morate to kapitalizirati sa 3 boda. Nismo danas imali sreće, primili smo ga u zadnjoj praktički onoj Cesarini zoni već u sučevom dodatku. Zadnjih 10 minuta malo se previše povukli, nije to bio cilj ni namjera. Jednostavno dozvolili smo Celjanima da uđu u 2-3 situacije koje su nas radile konfuznima i nismo izdržali. Kažem, rezultatom nikako zadovoljni, niko nije zadovoljan, izuzetna tuga u slačionici, ali ako ponovimo u nizu ovakvu igru, ako ovako stojimo na terenu, ako ovako trčimo, ako smo ovako raspoloženi, vjerujem da će biti dobro. Težko se je bilo pobrati po pač naših rezultatih, ki smo jih dosegli. Tudi glede tega, da se Celje vodilo, težko je bilo, ampak smo pokazali, da smo ekipa, prišli do vodstva, ampak ja, res je, kot sem rekel, na koncu nam je žal malo zmanjkalo. Do tiste nagrade, ki smo upali in smo delali na njej. Gremo Maribor!